Dođi ovdje, sedi kod mene. Hranu. Sad će Cagić ajde, da nam se tu javi. Aha, sedi, sad. Sad. Ajde ga ti prozovi, molim te. Kolega Cagiću, kako ste, kolega, uživate li u ovim planinskim čarima i osjećate li ovaj miris japanske kuhinje iz našeg studija? Miris japanske kuhinje i te kako osjećam, Bojana. Znam i od koga si naučila to karamelizovanje, ali neću da odam našim gledalcima. A ja sam, kao što vidiš i kao što svi vidite, još uvek ovde na Torniku. Sad je već pomalo hladovina. Tu su moji nordijski skijaši koje takođe lepo vidite, od kojih sam ponešto naučio u proteklom satu i kao što vidite ostao sam živ i u mogućnosti da se javim još jedan put. Dakle, danas je ovde bio apsolutno divan dan, skijanje je do 16 časova, mi ćemo se polako oprostiti od Tornika s obzirom na to da ćemo sutrašnji ceo dan provesti u naselju Zlatibor ili Kraljeve vode ili Partizanske vode, kako su se nekada zvale. Bili smo danas i tamo pre podne i kad smo već kod kuhinje u kojoj ste vi sada u ovom trenutku, i mi smo danas imali jednu divnu kuhinju, i to u hotelu Palisad u kojem smo inače i odseli, ali kuhinju sasvim posebnu, pa vam predlažem da sada to pogledate, a vidimo se ponovo sutra. Na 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 na. Planina je sama po sebi pravi raj za decu, a u hotelu Palisad veoma se trude da najmlađima vreme bude kvalitetno ispunjeno. U prepodnevnim satima, uglavnom posle doručka, smo u ovoj našoj prostoriji granici. Tu gledam da ih malo probudim za lepši početak dana. Nakon toga odlazimo napolje na sneg. Deca koja idu sa mnom na te aktivnosti upoznali su baš pravi Zlatibor. Prosto nisu deca koja sede na igricama, nego baš deca koja imaju kreativnije osmišljeno vreme u hotelu Palisac. Ništa manje pažnje nije posvećeno ni popodnevnim ni večernjim aktivnostima koje se takođe odvijaju u hotelu. Danas prepodne ove dve internacionalne ekipe, dečaci i devojčice, nadmetale su se u kulinarskim veštinama. Pravimo salatu, supu i voćnu salatu. Od raznog povrća imamo salate. I supa, nešto osuđavajuću imamo kao voćnu salatu. Mi smo napravili jajo, mi smo napravili voćnu salatu. Napravili smo salatu, napravili smo za supu i napravili smo voćnu salatu. Šta je najbolje od toga? Ja mislim da je salata. A šta se seckao ti od toga? Jabuke, šangarepu i kašnice. Ja sam poređao ovo oko. Aha. Ja sam poređao ovo i papričan tu. Deca uglavnom jedu ono što im daju roditelji, ali ne znaju kako se sprema ta hrana. Pa i to je cilj, malo da vidim koliko oni vladaju svojim motoričkim veštinama ruku i prosto da li poznaju uopšte namirnice koje jedu. Dosta dece zaista zna šta jede, pa i mislim da se danas roditelji trude da im spreme kvalitetnu hranu. Tako da, eto, oni ovde imaju zadatke da spreme jednu voćnu salatu, da spreme jednu pravu salatu i neko jelo koje će da ubace u čorbu, supu ili uglavno jelo. Kao i obično, pobedile su devojčice, bar prema mišljenju stručnog sudije. Ali nije važno ko pobeđuje. Važno je da su ova lepa deca iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Makedonije na Zlatiboru u hotelu Palisad lepo druže. Evo, zašto mi, recimo, ovakve drugare, male kuvare ne zovemo kod nas u studiju pa oni da spremaju? Pa to ćemo da radimo. Pa eto, ja to navijam za njih. Eto, obožavam, eto. Bojana, šta ti kažeš na njihovo kuvanje? Mislim da je sjajno. Od malih nogu kad se krene, to je mnogo... Ne bi vam se desilo ovo što i meni. Malo više sam džumbira sadila. Ma ne, ma ali nema veze. Čisto da znaju domaćice. Može i malo manje. Ne, ali pogledaj sad taj... Gledaj sad.